po meni, ajde da se ne uvrede sad drugi koji imaju neko drugo mišljenje, ali po meni on sigurno, kažem, eto, ovo je najskromnije, u 3 top najjača liričara trenutno na celom Balkanu, odnosno, celom Action prostoru, sad, možda si i broj 1, ali Kod. Nisam, brate, mogu da zamislim ovo na našem jeziku, na ovom nivou, na ovaj način. I hvala ti za to, brate. Ovo je stvarno, kaki Amerika, kiba krači. I Akilis stvarno uradio, brate, posao, ja ne znam, u zadnje vrijeme stvarno je uradio svaki put tačno, ubao u oko, brate, kome šta traži, ovo je stvarno fatalno. Parovi izuzetni. Šta je ovo, brate? Šta je ovo, brate, pita?